И Сербия, Норвегия и Страница е много занимливо. Сви знаем за Србију, сви знаем за бившу Југославију и генерално важимо за, ајде да кажем, добре војнике. Важимо за добре војнике зато што смо изразито дисциплиновани и није нам тешко да радимо изазовне ствари. Изазовно, у смислу, велики изазов у спорту, није нам тешко да будемо дури на терену, није нам тешко да пратимо наређења, јер знамо да је то наставо један систем који је такав, који морамо поштовати. Tek si imam 6 meseci staža, pre legije sam radio profesionalne mečeve, bavio se s kickboksom 9 godina i samo dugo sam ovo želeo i trebalo je samo da presječem, to mi je bilo najteže. Kako sam presekao pre 6 meseci, konče se osjećam da sam ispunio svoj veliki san da dođem ovde i da se oprobam u ovome. Ne ponovilo se. Kada vidite, kada odlazite, vidite Kevića, plaču, verujte. Srce mi se cepi. To je nešto najteže prelomiti. Kasnije sve, koliko god je teško, bude lakše. No, ja mislim da je najteže mi palo kad sam vidio Kevića, kada plaču, tako da nisam imao. Ja redom se čujem sa svojima, svi znam da sam zdrav, živ. Ja se svojim i osjećam ispunjeno. Ovdje smo drugari, kolege u vojci, radimo ovdje, dugo smo vojica, formirani smo, instruktori smo i tu smo da naučimo nove koji su došli tek, naravno ima ljudi koji su formirani ovdje među njima, koji imaju naš nivo, tu smo da im pokažemo i da im damo sve najbolje što znamo. Bio sam u Africi, bio sam u Južnoj Americi, radio sam na misije u Francuskoj kao što su Vigiperat, operacija. Imam dosta staževa, dosta formacija. Drugarstvo u vojci, drugarstvo, kako mi kažemo, u civilstvu je mnogo drugačije. To su ljudi koji imaju isti život kao mi, iste muke, iste treninge, znoj. Tako da je poštovanje veliko između nas. Ja lično nisam, postavio sam biranje nekoliko puta, nisam našao nikoga ko zna za njega. Koga lično poznao, duše mnogo godina je prošlo. Tako da ja nemam nikakvu informaciju kada, gde je on bio, da li je bio dobar, da li je bio loš. Postoje da neki zapisi sigurno u arhivi, ali ja sada ne mogu reći da sigurno postoji neki mito. Ne znaju svi, ljudi sa naših prostora naravno da znaju se, to su nekome idoli, a što se tiče, mislim, oficira, to ne bi. 21 godina staža, 42 godina starosti. Možete me zvati Dragan, nije problem. Nemam šta da krijem. Prezime mi je bilo Ivanović, promene vam sve i mesto rođenja i datum rođenja i sve, dok se ne proveri da je sve u redu. Kako kažu, prvih 15 godina je najteže, posle je lako, sad je lako. Dok se ne naviknemo na tu disciplinu, legendarnu disciplinu legije. Mislim da sam prihvatio to kao moj život i tako idem. Čak i postavljaju se pitanje da li želite ići ako ima neka konfliktna situacija.
ali preskočimo te. Mislim da su najviše cenjeni momci u legi iz Srbije i istočne Evrope. Znači, Rusi, Ukrajinci, Moldavci, Rumuni. Mislim da smo ovdje najcenjeni. Faktori, stariji, tata i tako. Je li to neobično da dođe legija na 30? Nije neobično, imaju stariji kod mene. Moraš da voliš uniformu, da voliš to i drugačije ili napustiti to. Više stoje na obuci, manje krva na zadatku. To je istina. Pa bilo bi dosta teško. Prvo mora da se poradi na motorici čovjeka, svakog čovjeka. Jer mi nismo svi isti. Neko dođe sa više kila, neko dođe sa manje kila, neko dođe sa fizičkim predispozicijama, sa većim, sa manjim. Mi to sve treba da oradimo, da doradimo i pre svega da ga spremimo psihofizički. Mnogo je teže psihički nego fizički. Nije lako, to je sigurno, to je stvar pojedinca. Danas ste vidjeli upad u urbanu zonu u kojoj su učestvovale jedna grupa i dve ekipe. Pritom da jedna grupa koja je radila progres, koja je ulazila prva, je druga koja je radila oslonac, znači koja je bila u pozadini. Malo je brutalnije na terenu. Dati novi život, dati, kako da vam objasnim, neki novi početak i veliko iskustvo.